Ruže će u vazi ostati sveže duplo duže ako u vodu dodate tabletu aspirina. Aspirin sprečava da dođe do buđenja vode i pomaže da hrizanteme, karanfil, gladiole i ruže duže ostanu sveže. A u vodu s narcisom bolje dodati prstohvat soli, a s georginama malo sirćeta. Kako bi se naučili dete da pravilno drži olovku, koristite gumicu. Navucite gumicu na ruku, zatim kroz nju provucite olovku i okrenite u položaj od 180 stepeni. Tako će olovka moći da stoji u pravilnom položaju. Masne mrlje na odeći treba što pre posuti solju. So će upiti u sebe veću količinu masnoće. Jednostavno pospite, sačekajte i stresite. Veće mrlje će se kasnije lakše oprati, a manje će sasvim nestati. Skoreli lak za nokte možete razrediti acetonom. Nekoliko kapi acetona učinit će vaš lak za nokte ne samo tečnijim, već i sjajnijim. Treba da vodite računa da ne preterate s količinom acetona, inače će lak postati vodnjikav. Zagorelu šerpu možete lako očistiti ako prokuvate u njoj slani rastvor. Čak i masne zagorele površine možete lako očistiti bez specijalnih sredstava. Jednostavno stavite u šerpu nekoliko kašika soli i ostavite da vri 15 do 20 minuta. Uz pomoć limuna možete očistiti ruke od cvekle i bobičastog voća. Običan sapun samo još više zadržava ljubičastu boju na rukama. Pa zato, ako hoćete da se rešite fleka od cvekle i bobičastog voća, koristite limunov sok ili samo protrljajte ruke parčetom limuna. Prilikom kuvanja jaja neće ispucati i belanca neće iscuriti ako ih spustite u slanu vodu. So ne utiče na to da li će jaje ispucati ili ne, ali će zato sprečiti da belanca iscuri, a pritom to ništa neće uticati na ukus. Kako se hleb ne bi mrvio, spustite nož u vrelu vodu. Kako se svež hleb ne bi sušio i ne bi mrvio prilikom sečenja, spustite ga u vrelu vodu ili ga polijte vodom iz čajnika. Zatim obrišite oštricu salvetom i ravno isecite hleb. Krompir pomaže da se umiri upaljeno mesto nakon ujede insekta. Uzmite manji krompir, operite ga i razrežite na pola. Stavite ga na mesto ujeda. Fiksirajte ga lepljivom trakom ili flasterom. Krompir će smanjiti svrab, upalu i pomoći će da se rana navlaži, što će povećati brzinu zarastanja rane. Ovo pomaže kod bilo kojih ujeda i razraževanja kože. Odredite strane sveta prema satu. Uzmite ručni sat i okrenite ga tako što će mala kazaljka gledati u pravcu sunca. Zatim podelite na pola ugao između male kazaljke i cifre 1. Ta linija koja deli ugao pokazivaće jug. Do podneva jug će se nalaziti na desnoj strani od sunca, a nakon podneva na levoj.